Izložba slika vranjskih umetnika posvećena je likovnim umetnicima koji su stvarali u ovom gradu u ateljeima koji su im dodeljeni 80. godina prošlog veka. Ateljeji su im dodeljeni zahvaljujući angažovanju akademske umetnice Ljiljane Petrušijević, a oduzeti su im 2015. 2016. godine promenom zakona o stanovanju. Umetnici su tada ostali bez prostora za rad, a umetnička zbirka muzeja prestala je da se obogaćuje njihovim delima. Oni su ljudi poklanjali, u tim ateljejima su stvarali svoje dela koje su pred nama i poklanjali ih muzeju. I oni su svake godine bili u obavezi da poklanju jedno delo i tako su uvećavali našu zbirku savremene umetnosti. Pred nama je 35 dela, 9 umetnika. Zašto su značajni? Značajni su zato što su oni prvi umetnici koji su rešili da ostanu u Vranju, školovani umetnici. U izboru radova zastupljeni su raznovrsni motivi, različite su i tehnike, a dominira ulje na platnu. Ovde su zastupljeni radovi od 1987. ima i radova iz 78. Oni su beležili i izgled tadašnjeg Vranja koga više nema, to ćete vidjeti kod Miodraga Stankovića. Oni su svako za sebe specifičan po svom radu. Imate jednog grafičara, imate najmlađe ljude, to su Goran i Vesna Stanković, 88. su završili, diplomirali u Beogradu i vratili se. I imate dva ljubitelja umetnosti, oni su slikari amateri, ali oni su više od amatera jer su imali dobre uzore. Imate razne teme, imate i figuraciju, imate i abstrakciju, znači zavisno, nisam se ja držala teme, meni je bilo bitno da ja posvetim pažnju tome što su ljudi emotivno povređeni, znači oduzeti mi je prostor za rad. Ova izložba dostupna je poštovaocima umetnosti u Pirotskoj galeriji naredne 2 nedelje.